Da nas kad ti spremam pastirski đuveč, pogledaj bre kako ovo karčka. Ajmo na pripremu. U tiganju baciš 3-4 glavice luka. Dobro ga izdinstaš, evo ko, kao ja. Uzmeš papriku dok se ovo još dinsta i se češe na kolutovi. 3-4 papričke uzmeš, onda uzmeš paradajz i se češ. 3 paradajza sam ja iseko. I sečeš ga oko na petinke, šestinke, dodaješ papriku u luka koji je već izdinstan prethodno. Izmešaš sve to lepo, ovako, i onda mu dodaješ vino. Vino mu daje jedan poseban šmek, probaj pa ćeš da vidiš. Pokriješ oko jedno 15 minuta, ostaviš da se prodinsta, otvoriš i onda dodaješ paradajz. Paradajz kad dodaš, promešaš i on pusti lepo oni svi svoji sokovi, evo sad ćeš da vidiš i sam, pogledaj, evo i dole, gledaj kako krčkaju lepo sokovi, dodaješ peršun, dodaješ soj i biber, promešaš i onda idu na red. Pečurke samo malo prodinstaš u tiganj, ne previše jer će one da se posle kuvaju još u smesu. Evo kod izgleda otprilike, promeniš tiganj, staviš ovo i paprike, ovaj pečurke unutra, promešaš malo i onda ide prelip. Pola kilo kiselo mleko i 4 jaja. 1, 2, 3, 4 jajca, onda dodaš malo brašno, jedno 50 grama, promešaš sve to lepo, dodaš opet peršun i u smesu ubaciš, promešaš i onda ide grnčarija, grnčarija zlakusa. Otvoriš grne, dobro ga zamastiš, grnčarija traži uvek da je dobro zamašćena i dodaš ovu smesu celu u grne, onda ide prevreo ovči sira stari, pa onda odozgova smesa, zatvoriš pola sata rerna, 20 minuta zatvoreno, 10 minuta otvoreno, pogledaj kako krčka, pogledaj kako ovo izgleda. Poliješ ga opet malo sa peršun i ništa, se češ i jedeš. Ako ti se sviđaju ovakvi malo duži vidi gde ja pričam, piši u komentarima. Ako ti se ne sviđaju, nastavit ćemo onako, čao.